I kao što je obećala koleginica Tamara Mišić, ona se sada već nalazi na Junkovom bazenu u Vranju. Kupača još nema, bazen radi zvanično 10 sati, ali od 9 kreće jedna vrlo zanimljiva aktivnost, reč je o tradicionalnoj školici plivanja. Kako to ove godine funkcioniše, koliko ima dece u školici, ko sa njima radi, o svemu tome u nastavku. Tamara, još jednom, dobar dan. Dobar dan, Marija, tebi. Veliki pozdrav našim dragim gledaocima. Kao što si rekla i kao što smo najavile, prelepa slika ovog jutra sa Junkovog bazena. Razlog mog dolaska ovde je jako lep. Školica plivanja, kao što si rekla, i dosta mališana koje ćete imati priliku da vidite u kadru. Zamolit ću kolegu da vam pokaže kako oni rade. Školica je počela u 9 sati, traje do 10 svakog jutra, od 9 do 10 sati, i ovi mališani su trenutno na svom času. Razgovarat ću sa profesorkom fizičke kulture i instruktorkom plivanja, sa Milicom Stanković, koja će nam reći nešto više o samoj školici, o tome kako rade sa decom, koliko dece trenutno imaju na časovima i šta oni uče i u kom vremenskom periodu su spremni da plivaju samostalno. Milice, dobar dan. Dobar dan ili dobro jutro, kako za koga. Tako je, vi ste počeli u 9, vama je već uveliko dan. Da, jeste, upravo tako. Kako radite sa decom? Pričajte mi sve. Školica počinje u 9, završava se u 10, sat vremena i rekli smo 7 dana traje školica. Jeste, upravo tako. Znači, mi krećemo od 15 do 9. Da bi se sa njima zagrejali, odradile vežbice zagrevanja, onda nakon toga ulaze u vodu. Tu, znači, krećemo sa radom, prvo disanje, rad nogu, rad ruku, i onda ih delimo u grupe. Koji su plivači i koji ne plivači. Jedni rade sa mnom, jedni rade sa mojim kolegom Mihajlom Vučkovićem. I eto, to je u kratkim crtama što mogu ja da vam kažem o našoj školici. Mislim, ako imate još neka pitanja. Naravno. Koliko trenutno ima dece ovde na bazenu? Trenutno imamo 32 dece. Koliko godina imaju? Kom su uzrastu? E sad, tu imamo veliki raspon. Znači, kreću od 5 pa do 42, 3, čak možemo, primamo i starije. Znači, ovo nije školica plivanja samo za decu, već i za odrasle. Naravno, znači, tu smo da pomognemo i onima koji su imali veliku želju da nauče da plivaju, a to nisu mogli, znači, kad su bili mali, pa evo mogućnost, znači, da dođu kod nas i da nauče da plivaju. Uzrast nije bitan, znači, godine nisu bitne, bitna je volja. Tako je, i za školovanje i nema granice. Apsolutno, slažem se sa tim. Recite mi ovako, jedan od većih strahova je strah od vode. Kako se deca suočavaju? Da li imaju strah? Da li sarađuju sa vama? Naravno, tu je najbitnija saradnja, znači, nas i njih. Mi, znači, imamo te neke naše metode, mislim, sad to su različite, zato što su i deca različita, različiti su i njihovi strahovi. U skladu sa decom mi, znači, radimo naše metode opuštanja, znači, gde oni uče. I otprilike za 3-4 dana oni i krenu da plivaju kod nas u školici. 3-4 dana je dovoljno da... Otprilike, da. Znači, da krenu da se opuštaju, znači, da im voda nije neprijatelj, nego prijatelj. I onda, znači, u tim momentima, za 3-4 dana otprilike i krenu. Ima, naravno, deca, moram da napomenem i taj moment da deca, sve zavisi od deteta. Imamo negde, znači, gde deca moraju da pohađaju malo više da bi mogli da savladaju, jer su strahovi različiti i veći. Ali, uglavnom, znači, 3-4 dana i onda kreću sa, čak ih pustam i u 2 metra, znači, da osete i to da nemaju tlo pod nogama. I ti momenti su u opticaju. Hvala, Milice, pričat ćemo ponovo, a sada da čujemo i ove mališane. Jovane, dobar dan. Dobar dan. Kakva je voda za početak, mi reci? Voda je odlična. Prvi dan kad sam došla bila je ledena, ali svaki dan je sve toplija i toplija. Dobro, i šta si ti naučio? Koliko si dana već u ovoj školi, mi prvo reci? Pa u ovoj školi sam valjda 3-4 dana. Šta si sve naučio? Pričaj mi o tome. Pa, naučili smo da plivamo, da ronimo, da mrdamo rukama i nogama pravilno. Da li si se spuštao na onaj predivan tobogan? Da. I kakav je osjećaj? Pa, osjećaj je odličan. U početku, kad se spustam, osjećam se uplašeno, ali kad se spustim, zabavno mi je. Da li si ti sada, posle 3-4 dana, spreman da ideš na more i plivaš?
spreman sam. Bravo. A kako se zove ova divna drugarica? Staša. Staša, reci mi, šta si ti naučila? Naučila sam da plivam i da ronim. Kakve imate vežbice? Jel ima ono održavanje u vodi kao žabica, nešto? Da. Jel to znaš? Da. Dobro, a kakva je voda? Voda je odlična. Samo malo, u početku je hladna, ali dok se privikneš, topla je. Da li si ti sada spremna da sama plivaš? Da. Bravo. Drugari, hvala vam puno, bili ste divni. Nastavite vi sa svojim vežbama, a imamo i nešto stariju učenicu, jel' tako? Mislim da sam trenutno najstarija. 42, ponosno. Pa došla sam sa sinom. Inače sam prosvetni radnik i meni je potpuno prirodno da celog života učimo. Pa recimo da nisam bila potpuni početnik, nisam baš mogla da potonem lako, ali svejedno nisam poznavala ove tehnike i zaista pre svega moram da pohvalim Milicu da je izvrstan pedagog, zaista izvrstan, toliko ume da proceni dete, da svako dete osjeti prosto šta mu je potrebno. I zaista vidim i sama, ja sam ovdje treći dan, da zaista vrlo brzo postižu odlične rezultate i ja planiram ovo i da ponovim. Sin također odlično napreduje i kažem, želim da ponovim, mislim da je odličan vid i rekreacije također i stvarno bih preporučila svakom. I starijima, neko ko nije baš toliko izvrstan plivač, mislim da bi mogao da dođe i malo da se usavrši, da sa decom se malo podmladi. Eto, tako je. Upravo i prosto spremamo se i za more, yes. I tamo trebamo, yes, biti dosta odgovorniji i spremniji, yes, za vodu. Upravo to. Ja imam malu devojčicu i baš sam razmišljala kad krenem na more, ja ću vjerovatno sedeti u hladovini ako ne budem bolje poznavala tehnike, jer bi suprug morao da bude sa sinom. Tako da se nadam da ćemo ove godine u kompletu da plivamo. Bravo. Kako je vaše ime? Verica Stojanović. Verice, hvala vam puno. Hvala vam. Nastavite, uživajte, malo vam zavidim, zaista što ste... Pa imate na čemu, voda je odlična, čista je pre svega, zaista sam zapanjena bila koliko je čista, stvarno je odlično ujutru. Tako i mi smo pričali i sa PR menadžerkom Gordanom Stanković, koja nam je rekla da se nedeljno kontroliše ispravnost vode, tako da kako mi, tako i naša deca, svi su bezbedni na bazenu. Znate kako, to sam stvar, baš sam to htjela da kažem, da sam pozitivno iznenađena, uvek sam imala tako malo neku vrstu predrasuda vezano za bazene i nemam običaj da idem, ali ovo ujutru, znači prvo što je čisto, zaista miriše na čisto, znači stvarno je odlično. I mislim da je stvarno, opet da ponovim, volela bih kad bi moglo onako, kažem, da bude neka vrsta organizovane rekreacije ujutru za nas. Ovako možda nekih srednjih godina je odličan početak, zaista, dana. Evo sad kad završim sa ovim plivanjem sat vremena, ja posle toga krećem sa poslom i onako puna energije nastavim dan. Stvarno odlična inicijativa i pozivam se da nam se pridruži. Hvala vam najljepše, bili ste divan sagovornik. Uživajte. A sada ću malo razgovarati i sa roditeljima. Sa roditeljima ove fenomenalne dečice koji su ovde, plivaju, uče, a naravno mame i tate su tu da plate usavršavanje svoje dece i da vide i učestvuju u njihovom napredovanju. Dobar dan i hvala što ste izdvojili vreme i govorite za naš program. Dobar dan. Kako je vaše ime? Ja se zovem Lidija, ja sam mama dvoje dece od 9 i 10 godina. Vrlo smo zadovoljni tempom koji napreduju. Jedno, treba malo da se oslobodi straha od vode, drugo da usavrši tehnike plivanja. Za školicu smo saznali iz medija. Vrlo smo zadovoljni uslovima, treneri su im odlični. Voda je čista, topla i uživaju deca. To je ono i najbitnije. Mi se svi kao roditelji plašimo da bude voda čista, da budu bezbedni na bazenu, a ovde su instruktori plivanja upravo profesori fizičke kulture, tako da imaju to predznanje rada sa decom. A šta kažu vaši mališani ovako posle časa? Mališani su oduševljeni. Čas traje realno sat vremena, ali uvek se malo duži pripreme, odnosno zagrevanje. Zatim bazen im je dostupan ceo dan posle časa. Također su instruktori tu celog prepodneva su na raspolaganju deci, tako da se to baš oduži i ceo dan im je praktično ispunjen. Koliko košta školica plivanja i koliko traje? Školica plivanja košta 2000 dinara 7 dana, znači cele nedelje dolazimo prepodne, nismo ograničeni, možemo da ostanemo ceo dan.
mogu i roditelji da budu sa decom ceo dan na bazenu i lepa zabava za našu decu. Tako je i reklo bi se da je onda povoljno jer i vi dolazite i prosto imate celodnevni boravak ovde za taj iznos. Da, praktično cela porodica može sa decom da dođe. Hvala vam najlepše, a tu je i jedan tata. Dobar dan i vama, kako je vaše ime? Saša Ricic. Saša, recite mi, vaši mališani ili jedno dete je ovde u školi? Devojčica je tu, ona ima 5 godina, evo, tu smo već 3. dan. Ona je ovako, od uvek volila vodu, znači mi smo još sa godinu dana, kada je imala godinu mesec dana, bili na moru, od onda je volila vodu i sada sam čuo za ovu školicu plivanja, što preko medija, što preko prijatelja. Čuo se sa ovim profesorom fizičkog, rekao je da počinje svakog ponedeljka ovo, onda smo došli, evo već smo 3. dan, oduševljene. Oduševljena je i sa društvom, oduševljena je sa profesorima, oduševljena je vodom, tako da nam je super. Pa upravo je i profesorka rekla, instruktorka plivanja Milica, rekla da je 32 dece ovde, tako da ima ih raznih uzrasta i pronalaze i nove drugare. A kako ste vi zadovoljni kao roditelj? Ja sam prezadovoljan kao roditelj. Prezadovoljan sam prvenstveno time što je dete zadovoljno, znači dete prezadovoljno, tako sam ja prezadovoljan. Zadovoljan sam zalaganjem ovih instruktora i profesorka, ove ćete rekli, Milice i ovog Mihajla, i tu ime ovi momci koji im pomažu, tako da sam prezadovoljan. Dovoljno je, lepo je osmišljeno, lepo imaju nadzor, imaju učenje kako šta da rade, znači tako da je sve kako treba. Hvala vam najljepše i hvala što ste govorili za naš program. Zamolit ću naravno kolegu još jednom da pogledamo ove mališane kako vežbaju i kako plivaju. Volela bih još jednom da čujem profesorku Milicu. Nadam se da će me čuti, da čujemo još nešto od nje, ali mališani su na nekoliko poteza ovde na bazenu, u ovom koji je 1,5 metra dubine i u nešto iskusniji već vežbaju i u dubini gde je 2 metra. Tako da evo je profesorka. Bravo, hvala vam Milice, odlični ste. Pa Milice, recite mi ovako, roditelji kažu da su prezadovoljni, da fenomenalno radite sa njima, da su dečica zadovoljna posle časa. A šta vi kažete? Kakvo je vaše iskustvo iz ovog rada? Vi ste profesor fizičkog, imate predznanja u radu sa decom, a kakav je ovo? Ovo je nešto drugačiji tip rada? Iskreno, prvo, za sve što radimo u životu je potrebna ljubav. Mi to deci dajemo, izgleda da oni to osjećaju i verovatno, eto, to što su vam oni rekli, ja ne bih ništa da dodam jer su oni merodavniji nego moje reči. Naravno, tu je i edukacija s naše strane, ne samo što se tiče fakulteta, jer i kasnije smo se edukovali na razne načine i to je usledilo da znači dođemo da su nam deca zadovoljna. Naravno, kažem i napominjem, ljubav znači, je mnogo bitna zato što radimo posao koji volimo. Mi prvo volimo vodu i onda hoćemo i to da prenesemo na decu i kažem, to se u jednom momentu održava ovakvim lepim rečima. Nisu samo to, znači čujemo stalno na šta smo i ponosni, da su ljudi zadovoljni našim radom, a to je naše veliko oličenje. I za sam kraj neću vam više oduzimati vremena. Koji je najbolji period da dete dođe, u kom uzrastu da uči da pliva? Znate kako, mi primamo ovde decu sa 5 godina i kažemo roditeljima, znači vi dovedite dete da vidimo da li ono želi da ima saradnju sa nama. Ukoliko želi, onda nastavlja. Ukoliko ne, znači pustamo da to znači proteče još godinu dana. E onda sa 6 godina su već onako spremni da krenu sa radom. A onako za starije? Za starije, znači nemamo granice, kad žele, kad znači osete volju ili hrabrost da tu svoju neku želju za plivanjem pretoče u istinu, tu smo za njih, znači, tokom 3 meseca letnjeg perioda. Pošto, nažalost, u našem gradu, kao što znate, nemamo zatvoreni bazen, zašto svi žalimo, ali u redu. Znači, tih 3 meseca možemo od juna do septembra da im pružimo eto, tu mogućnost da nauče da plivaju. I u najlepšem zapravo periodu, da, u letnjem periodu, da, kada je sunce i kada, osim što učimo da plivamo i uživamo, prikupljamo vitamin D, zdraviji smo. Apsolutno slažem se sa tim. Hvala vam, Milice, molim, veliko. Molim. Imate još 15 minuta. Nastavite da radite. Hvala, doviđenja. I imamo još jednog mališana koji će sa mnom govoriti. Zdravo. Kako se ti zoveš? Petar. Pa pričaj mi, šta si naučio za nekoliko dana ovde u školi? Pa,
Da plivam kao žabica. Kao žabica? Jel možeš ovako da te lepo naši gledaoci vide, da se još malo okreneš i da lepo ti i ja pričamo? E tako, ti si ovde sa bratom, jel da? Da. A koliko ti imaš godina? 6. Ti si stariji od svog brata? Ne, mlađi. Mlađi. Ko je bolje naučio da pliva? Pa, moj brat. Bravo. I ja sam čula da za neki dan ideš na more. Da li si spreman da sam plivaš? Pa, da. Pomoći će možda i mama i tata. Da. Ne, šta je sve potrebno? Guma, mišići, jesi sve pripremio? Ne znam, mislim da su tata i mama. Pa naravno, oni su zaduženi sve da kupe i da pripreme za decu, jel tako? Dobro, vidjet ćemo i kako plivate i šta radite. A kako se provodiš? Sad je letnji raspust. A, lepo. Koliko puta dolaziš na bazen? Jesi često ovde? Pa, skoro svaki dan. Kakva je voda, nisam te pitala? A, u početku hladna, posle topla. Jel su profesori dobri sa vama? Jel vam lepo objašnjavaju kako da plivate i to? Jel se lepo družite i zabavljate? Da. Jel ima puno dece? Da. Odlično, hoćeš da uđeš malo u vodu da nam pokažeš šta si naučio? Da. Ajde da vidimo i tebe. Zaista prelep prizor, Marija. Ja uživam ovde na bazenu i malo im zavidim što nisam i ja u vodi, ali nema veze. Doći će trenutak da prosto i ja uživam na bazenu, kao i oni. Mislim da ću se obratiti i Milici i Mihajlu, koji su ovde i instruktori plivanja, da mi malo pomognu. Možda sam nešto zaboravila. Do tada imate priliku da vidite zaista prelep prizor sa Jumkovog bazena u Vranju i zaista lepu priču sam vam donela ovog jutra. Ja ću se ujedno, Marija, i odjaviti iz jutarnjeg programa ovom slikom, jer ovo je zaista najlepša slika jutra koju sam mogla da vam prenesem. Deca, dosta mališana, ali ima i starijih, kao što smo čuli, i oni su spremni za učenje, jer kao što svi znamo, za školovanje, učenje i napredovanje nikada nije kasno. Zanima me, jeste da je Milica, čini mi se, već otišla, ali sigurno si ti sa njom pričala i pre ovog uključenja. Rekla je da je školica i za starije, možda čak i našeg uzrasta. A koliko vremena treba starijima da nauče? Da li oni sporije uče od mlađih, od dece? Ne, rekla je Milica, nema ograničenja što se starijih tiče, što se, znači, kao što smo već navikli od 7 do 77, ali ovde u školici, dakle, od 5 godina mogu deca da dođu i da uče, stariji kada god i u kom god godišnjem dobu mogu da dođu, takođe 7 dana. Kaže da je prvih 3-4 dana već dovoljno da se opusti, da se prevaziće taj strah i da prosto krene kako dete, tako i odrasla osoba samostalno da se opušta i da pliva. Dobro, dakle, isto vremena je potrebno negde i deci i odraslima. To me zanimalo, da imam u vidu ako odlučim da dođem u školicu plivanja. Hvala ti, Tamara, puno. Tako je, možemo zajedno. Hvala puno mojoj koleginici Tamari. Eto, zaista smo videli divnu sliku sa Jumkovog bazena u Vranju, školica plivanja u toku. Dakle, svake nedelje od ponedeljka 7 dana traje, tako da možete u svakom novom ciklusu negde uključiti svoju decu i to je negde vreme koje je dovoljno da deca nauče da plivaju, neke osnovne veštine održavanja u vodi i plivanja. Naravno, ukoliko smatrate im je potrebno još, uvek možete to i produžiti.